Praznici su porodica, prijatelji, dobra praznična atmosfera, sreća, smeh. Upravo tako je bilo sinoć na novogodišnjoj radionici roditelja i đaka drugog dva u osnovnoj školi Ilija Garašanin sa učiteljicom Dijanom Veselinović. Dobar dan i dobrodošli u osnovnu školu Ilija Garašanin na čas likovne kulture u odjeljenje drugog dva. Euforični smo i veseli, a razlozi su mnogobrojni. Priveli smo kraj prvom polugodištu i deca se danas spremaju, odnosno već od sutra će biti na raspustu koji će trajati do 23. januara. Danas sa roditeljima ukrašavamo medenjake, o tome smo se dogovorili prošle nedelje kada smo imali radionicu sa roditeljima gde smo pravili ove naše ukrase za učionicu koje će također poneti sutra svojim kućama. Raspoloženi su, veseli, vole da se druže, raduju se kada dođu roditelji, budu srećni, euforični i mislim da će danas sva deca uživati. Negujemo saradnju sa roditeljima, uvek su dobrodošli, spremni su da nam pomognu, da nam izađu u susret, da budu prisutni na svim našim aktivnostima, bodre našu decu, sarađujemo i uživamo svi zajedno u aktivnostima. Koliko je bitno upravo ta saradnja sa roditeljima da bi i to deci bio dodatni vetar u leđa kada je škola? Deca su srećna kada su roditelji u školi, zaista vole. I naravno da je mnogo bitno da dolaze, da se interesuju, da sarađujemo i na taj način će i njihovo obrazovanje biti bolje, oni će rasti u bolje ljude i sve će biti onako opuštenije i mirnije i bolje za njihovo odrastanje. Pomenuli ste brojne aktivnosti koje vi radite sa svojim učenicima, da li su to negde i njihove ideje? Jesu, naravno, da. Vidite, oni se baš raduju ovome. Mlađina mama je danas pripremila medenjake i druge mame su naravno učestvovale, pa smo se dogovorili da ih danas zajedno šaramo, one su tu da nam pomognu, a deca onako sa puno elana rade na tome, uživaju, tako da smatram da je saradnja sa roditeljima izuzetno važna. A mi u ovoj školi to posebno negujemo. Željka, Dragana i Vladanka su vredne mame danas koje pomažu kako učiteljici, tako i ovim vrednim ručicama da lepo oslikaju medenjake. Kažite nam sa vaše tačke koliko je bitno da roditelji budu uključeni u ovakve aktivnosti i koliko to sve daje dodatno čari deci? Pa mislim da je veoma bitno jer svaki trenutak proveden sa decom je njima mnogo bitan i mi gledamo da kad god su neke radionice da se uključimo, da budemo tu, da im pomognemo i... Vi ste bili, ako sam dobro razumela, stručnjak za današnje medenjake. Kažite nam, jesu li vam vaši đaci koji su u ovom odeljenju u stvari pametni deca? Pa u kući smo pravili, tu je moj sin pomogao najviše, uživo u tome da šarevo sad smo doneli, vidimo deca da baš uživaju. Ovo je jedan lep čas likovnog, sa druge strane pomenula i učiteljica odličnu saradnju sa vama, roditeljima. Da li i deca često i vama daju ideje pa možda kažu, pitaju učiteljicu da li bi mogli možda da radimo ovo ili nešto drugo? Pa jeste upravo tako i ovo je verovatno bila jedna od ideja, nešto novo, nešto drugačije za novu godinu, osim i nakita koje smo takođe pravili i vrlo često se okupljamo ovde. Kada deca rade na ovakvim radionicama, ovo može bude pitanje za bilo koju od vas, sigurno sam da ćete se složiti, da se upravo razvija i taj veći osjećaj zajedništva i onda ima manje i tih problema i nekih međusobnih nesuglasica među njima. Jeste, upravo tako i deca se najviše raduju kada smo mi ovde. Ognjan i Pavle, učenici koji danas oslikavaju medenjake, je li zabavna ova aktivnost? Da. Šta si ti oslikavao i kako si ukrasio medenjake? Oslikavao sam zvonce i ukrasio sam ih raznih boja. Koliko je za tebe inspirativno ukrašavanje kolačića? Jesi li to radio možda do sada? Ne. Prvi kako je bilo put. Danas? Pa lepo. I prvi put mi je ovo da radim i svi smo, kako se zove, smo se stavili kapice lepo i u školi volimo da dolazimo i učimo puno i volimo školu. Lenka i Sofija, kažite mi vas dve kako ste zamislile svoje najlepše medenjake i kako ste ih ukrašavali? Ja sam zamislila moj medenjak kao srce sa očima i tačkicama. Bombona i... Vidimo silne jelkice i ove, je li to možda bilo? Jeste. Je li vam dodatna čar za novu godinu, ovo što ste ovako lepo ukrasili vašu učionicu? Da. Šta ste sve pravili? Ja sam pravila samo srce, jedino sam to stigla i ukrasila sam sa onim ukrasima. A kaži mi ti, Lenka, jel volite da se družite ovako i da imate zajedničke aktivnosti? Da,
Volimo da se družimo. Tamara i Jana, kažite mi, je li lepo kada dođu roditelji pa vam pomažu u školi da zajedno radite? Da, da. A šta vam je najlepše tu kada se družite i kada radite sa roditeljima i u školi? Pa... Je li dobra ova aktivnost danas? Da. Je li ti mama možda pomagala malo oko šaranja medenjaka? Da. A šta si ti izabrala od medenjaka? Jelkvi srce. A kažite mi, ali onako po verenju, jeste vi gricula neki ovaj medenjak dok ste šarali? Niste, to ćete. Sutra počinje zimski raspust. Šta će ti najviše iz škole nedostajati? Drugari i učiteljica. Zbog čega? Zbog čega će vam nedostajati? Šta će vam to sve faliti? Ne znam. Možda baš zato što ste jedno dobro odeljenje, što se lepo družite i što ste navikli da svaki dan provodite zajedno. Da.